Naš gost je Aleksandar Šapić, gradonačelnik Beograda. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Nove strategije, grad priprema plan stabilizacije, pa da čujemo šta to sve imate u planu, evo. Pa čućete kad bude bio spreman, jeli, da je sad spreman, onda bi sada izašao s njim, upravo radimo na tome. Obilazimo sve i opštine, obilazimo sva javna preduzeća, sve institucije, sve sekretarijate. Prosto pokušavamo da se prilagodimo novonastalim okolnostima koje su apsolutno nešto na što niko nije mogao da računa, naročito kad je rađen budžet na kraju prošle godine. Svet se okrenuo i promenio od tamo kog 20. nekog februara, kad je ovaj sukob u Ukrajini krenuo, i od tada praktično mislim da sve institucije državnog aparata, onda tu i mi kao grad Beograd, pokušavamo da se adaptiramo i prilagodimo da bi jednostavno građani što manje osetili sve stvari koje se kod nas dešavaju, počevši od energetske krize, preko ekonomske krize, recesije koja ide u celom svetu, a što se tiče grada Beograda i ono što jeste najvažnije, to je ta jesen i zima koja nas čekaju i način na koji ćemo da dočekamo, način na koji ćemo da prilagodimo negde i naše prioritete u odnosu na one koji su ranije bili, a da pritom ne odustanemo od kapitalnih velikih stvari, da ne odustanemo od onih stvari koje bi trebali da olakšaju život građana u budućnosti, koji bi trebali da nastave da guraju Beograd napred. I to sad neće biti lako, treba naći sada meru. Naravno, pratići sve vreme stanje i u Evropi, i u svetu, ekonomsko stanje i sve te posljedice koje, nažalost, nosi taj rat u Ukrajini. Evo vidim, i vi baš u vašem programu dosta o tome govorite, imate dosta sagovornika koji su informisani više i od mene o samoj situaciji tamo, i koliko shvatam kako vreme prolazi, sve manje onih koji dozvoljavaju sebi da prognoziraju i kad će stati, i na koji način, koje će biti posljedice svega toga. Sad, u skladu s tim, mi pokušavamo zaista da prilagodimo čitav gradski aparat, čitav gradski sistem, i da ga stavimo u službu građana i da, evo, iskoristimo ovo leto. Nažalost, i toku leta smo imali one velike pljuskove. Vidite, sad imamo ovu situaciju sa temperaturom. Pola Evrope gori. Vi imate ove mediteranske zemlje gde su požari veći nego ikada. U Londonu je pre neki dan izmereno 43-44 stepena, što je nezapamćena temperatura. I u Beogradu se danas i sutra najavljuje. Danas najveće vrućine, i mi ćemo u skladu s tim, mislim, već smo uradili ono što možemo da uradimo, da izađemo s cisternama, da apelujemo na ljude, da pokušamo da pojačamo to snabdevanje vode koliko god je moguće, da apelujemo na ljude da i oni budu, i što se tiče klima i što se tiče vode, koliko toliko umereni. Iako znam da je teško reći nemoj da pališ klimu, naravno palite klimu, ali to sve bude umereno, ne samo zbog štednje energije, nego i zbog toga što ulazak na preko 20 stepeni promena temperature s polja unutra može zaista da dođe do tragičnih posledica, zdravstvenih posledica. Tako da, eto, sad u ovom periodu do kraja avgusta ćemo završiti pregled čitavog stanja, pokušati da ga prilagodimo za ono što nas čeka na jesen i zimu. Na skupštini koja bi trebala ide negde krajem avgusta, početkom septembra, da izađemo sa tim planom stabilizacije grada Beograda i sa adaptacije i prilagođavanja novonastalim okolnostima, da bi Beograđani u toku ove jeseni i zime sa što manje štete prošli kroz to, da bi komunalni red bio na zavidnom nivou, da bi naše javne preduzeća funkcionisala, da bi domovi bili topli, ono o čemu ste me pitali pre početka ovde emisije, da bi škole i vrtići bili topli i da bi mogli da živimo jedan normalan život. Jer znate šta, ono čime se mi sada bavimo, ova gradska uprava i ovo rukovodstvo grada, je nešto čime se nijedno rukovodstvo grada nije bavilo više od dve decenije, možda od 90. godina i onih nesrećnih sankcija i ratova, kad jedino što je grad radio, to je bilo da komunalni sistem funkcioniše. Nije bilo tu nikakvih investicija, niti bilo čeg drugo. Mi smo sada u situaciji, po prvi put ova gradska uprava, da mora da kalkuliše i da ubacuje u tu, ajde, lokalnu političku jednačinu stvari koje do sad niko nije morao da ubacuje. I to je negde, ja razumem ljude koji prosto to nemaju uopšte u svojim mislima, jer kažu kakve sad veze ima, da li će da bude struje ili da li će da bude toplo kući ili da li će autobusi da voze. Pa autobusi svakako voze, oni žele da budu autobusi bolji i kvalitetniji, a ti kažeš da, ali pitanje je da ćemo da imamo gasa, da ćemo da imamo nafte, da ćemo da imamo energenata, da će da ga ima na nacionalnom nivou. To je svakako stvar koju mi ne možemo da rešavamo. To su sve pitanje koje nas očekuju za zimu. Jeste, to je svakako stvar koju mi ne možemo da rešavamo na gradskom nivou, to jeste nacionalno pitanje koje će se rešavati sa najvišeg državnog nivoa.
I ja se nadam da će ono biti rešeno na kraju krajeva, zato i jesmo u ovom, kako da kažem, nekako između zapada i istoka se nalazimo u toj nekoj stegi, baš zbog toga da bi obezbedili sebi nezavisnost, energetsku sigurnost i sve te stvari, ali to je već politika koju sam siguran da će predsjednik Vučić pre svega kao reprezent i nosioc i kreator te politike, onda je čitav državni vrh uspeti da prevaziđe, a mi koji vodimo velike lokalne sisteme, tu pre svega mislim na gradove Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac, da ćemo spremiti naše sisteme da ljudi to što manje osete. Tako da je to taj plan stabilizacije i bit ćete blagovremeno informisani o njemu onog momenta kada ga budem iznao pred javnost. Koje su to zamjerke vezano za vođenje Beograda pre vas koje bi iznali sada? Znate šta, što se tiče zamjerke, ja sam to pričao proteklih dana i stvari koje, to sam rekao čak i onog dana kada sam izabran za gradonačelnika. Sve što je bilo dobro, mi ćemo da preuzmemo i pokušati da multiplikujemo, da izvučemo pouke iz svega onoga što su naši prethodnici radili i da ni jednu dobru stvar ne sklonimo u stranu samo zbog toga što je radio neko drugi. Isto tako, sve što nije bilo dobro, pokušat ćemo promenimo, kao što ima neke stvari koje su čiste lokalne političke odluke. I na kraju krajeva, od momenta kada sam došao na čelo Beograda, dokle god budem bio na njemu, moram i ja da mu dam neki svoj politički pečat. Šta to znači? Pa to znači da neku odluku koju je neko donosio pre mene, možda ja ne bi doneo, i vidjet ćemo kako će to da se odrazi na građane Beograda. Ne mora to da znači da je bila malverzacija. Ona loša politička odluka koju ja neću ospravedati. O tome sam malo govorio sam o tim nekim, naročito što smo pritisnuti ovom novonastalom situacijom. Nekim projektima koje mislim da nemaju baš puno smisla i koje mislim da neki koji još nisu ni zaživjeli, da mislim da ni ne treba da zažive, ne zato što sam sad ja mnogo pametan, nego zato što pričao sam baš o tom, o javnom rečnom prevozu. Naravno, vidim da mediji... Mislite na linijski park? Ne linijski park, javni rečni prevoz. Znači, to je... To nisu turistički brodovi koji se voze gradom Beogradu. Prosto ljudi, ja ne znam da li su vaše kolege nekad toliko zlonamerne ili toliko needukovane ili ne slušaju ono što govorim. Javni rečni prevoz vam znači da u okviru sistema javnog prevoza, kao što su danas autobusi, trolebusi, tramvaji, ubacite rečni prevoz. Znači, to znači javni rečni prevoz. To ne znači da neće moći rekom više niko da se vozi i da neće moći brodovi da plove Beogradom. Javni rečni prevoz je nešto što ja mislim zaista, kako vam kažem, ne vidim razlog da mi budemo pilot projekat nečega što gradovi koji imaju također reke poput, ne znam, Budimpešte, poput, ne znam, Beča i drugih gradova koji leže također na obalama reka, nisu ni pokušali da implementiraju. Postoji tu jasni razlozi zašto nisu pokušali, zato što je on prvo neisplativ, nije pragmatičan, neuslovan je, prevoz ljudi bi daleko duže trajao nego što se... Može bi se tu rasteretile gužve, ali... Ne može, pa ne, rasteretili bi se gužve, ali evo ja vas pitam, da li biste vi išli javnim brodom grada Beograda da destinaciju za koju vam treba sat i po, a autobus vam treba 15 minuta da rasteretite, ali vi biste rekli, pa što bi išao vamo sat i po? Znači, radi se o tome. Možda je lepše, ali je... Pa ne, nije ni lepše, zato što vi kad idete javnim prevozom, tad ne idete da vam bude lepo, nego da bude pragmatično i da bude uslovno. Da, ali kada govorimo o rekama, mislila sam vizuelno možda je nekome lepše. Pa vizuelno da, ali tad imate turistički prevoz koji danas postoji Beogradom i onda možete se voziti. Znači, zašto sam govorio o tome? Zato što su to enormna sredstva za infrastrukturu, pre svega, koja mora se uradi bez ikakve studije izvodljivosti, bez ikakvog plana, bez ikakve ideje, bez ikakve grupe stručnjaka i ljudi, ne postoji niko ko je to analizirao. Možda će to za 20, 30, 50 godina biti nešto što je realno. I ne kažem da o tome ne treba razmišljati, daleko od toga. Ali odvojiti, ne znam, planirati 400 miliona eura da se krene od sledećeg godina se implementira, to je suviše neozbiljno za nekoga ko ozbiljno misli da se bavi ovim poslom. Na primjer, taj projekat i tako dalje. Ima tu dosta nekih stvari koje sada ne bih ja opterećivao ljude, ali prosto ćemo vremenom će ljudi i sami videti. Ono što je meni cilj da relativno brzo, iako to nije lako, da ljudi nekako vide benefite ovoga što mi radimo. Mi sada pripremamo mnoge stvari koje će od septembra da zažive. Isto govorio sam o javnom prevozu. Znate, ja sam se odlučio da u prvih par meseci ovog mandata se uhvatim u koštac sa problemima. Zašto? Zato što lako ćemo pričati o lepim stvarima, mnogo lepih stvari ima u Beogradu, mnogo ima lepih, dobrih projekata. Imate projekat, ne znam, evo,
Upravo sada radimo na tom projektu Ade Cigalija. Mislim, Ada Cigalija treba i može da bude zaista onako jedinstven u Evropi, da to prirodno bogatstvo koje tamo imamo da može da bude još multiplikovano u smislu onih programa koji se tamo nalaze. Taj biciklističko-pešački most koji treba da ide sa Novog Beograda ka Adi Cigaliji, koji treba da otvori Adu potpuno ka Novom Beogradu, ka Zemunu, kao vam u ovoj novobeogradskoj strani. Isto tako, ne znam, završetak velikih bulevara, bulevar Patrijarha Pavla, koji treba apsolutno da spoji gore Rakovicu, Miljakovac, čitav ovaj ovde deo sa Novim Beogradom, sa Banovom Brdom, da rastereti taj jedan značajan deo Beograda koji je, znate, most na Adi, most preko Ade, već kako se zove, a i to je tema o kojoj ćemo razgovarati. Mislim, treba da mu damo pravo ime, a ne most preko Ade. Treba nositi dostojanstvo ime zbog važnosti koje ima. Dobit će svoj pun kapacitet tek onog momenta kada budete saobraćajnice koje dolaze ka njemu stavili potpuno u svrhu građana. Isto tako, veliki projekat. To će biti jedan od najvećih projekata, ja mogu slobodno kažem, u poslednjih 20-30 godina. To jeste kopanje tunela pored Ekonomskog fakulteta od 1,8 km, izlazak na drugu stranu ispod Pančevačkog mosta, promena starog železničkog mosta sa novim mostom od 4 trake, sa tramvajskim između tramvajem, sa biciklističkom i pešačkom stazom, velika saobraćajnica na Novom Beogradu i spajanje bulevara sa bulevarom Nikole Tesle, koji onda ide za Zemun. Kada se bude taj projekat završio, procene je da će se, prvo će se spojiti dva najdalja dela sada saobraćajnog grada, jer vi danas sa Novog Beograda biste došli na Karaburmu, Višnjicu, Višnjičku banju ili došli do Pančevačkog mosta, lakše vam je da krenete za Novi Sad. Vjerojatno biste s Novog Beograda pre stigli do Novog Sada nego na tu tamo stranu. Taj deo će biti bukvalno na par minuta automobilom. Smanjit će se zagađenje preko 12%, saobraćaj 14%. Prosto će da postane to jedan od najlepših i najprotočnijih delova grada. Recimo, taj projekat, most, izgradnja tog mosta je došao do jednog nivoa skoro da je završen. Ali, na primjer, izgradnja tunela nije. Ja sam sada insistirao da ubrzamo projekat izgradnje tunela. Tu ima eksproprijacija koja mora se uraditi, ima tu dosta ljudi koji žive. Da ubrzamo projekat izgradnje tunela, da bi ga približili projektu mosta, da onog momenta kad krene most, da je blizu početak i tunela. Da kad završimo most, da može da se nazire kraj završetka projekta tunela, jer tek tada to postaje ono što svi želimo. Tako da, hoću da kažem, imam mnogo lepih stvari, ali vratit ću se na pitanje koje ste mi postavili. Odlučio sam se da se uhvatim u koštac sa problemima, ali sa ključnim problemima, ne sa problemima jedne ili dve ili tri porodice. To su stvari koje ćemo paralelno da radimo, a za to ne moram ni da dolazim kod vas da vas obaveštavam. To su stvari na pojedinačno govorim svakome. Ali mislim da su ključni problemi grada Beograda, javni prevoz grada Beograda. To je problem decenijski sa kojim niko nije želeo da se uhvati u koštac. I sad se o tome priča, jer sam ja odlučio da se uhvatim u koštac sa tima. Ne zato što je to tema koja je bilo kod mojih prethodnika voleo o tome da govori. Zašto vam to govorim? Zato što je javni prevoz grada Beograda rak rana decenijska, preko 250 miliona eura odlazi na njega, a ljude kad biste danas pitali, iako ne više od 15% njih plaća javni prevoz, to jest skoro 80 i 85% ga ne plaća. Kad biste ga pitali da li ste zadovoljni s javnim prevozom koji ne plaćate, oni će reći nismo zadovoljni. I s pravom će reći da nisu zadovoljni, jer javni prevoz zaista nije na nivou prevoza koji treba da bude jedne metropole kao što je Beograd. E sad, šta želim da uradim? Samo molim vas još jednu rečenicu. Želim upravo da paralelno podižem kvalitet javnog prevoza, ali i da podižemo svest ljudi da on ipak mora da se plati. Da njegova cena bude takva da može svako da ga priušti, da zahvaljujući tome što koristite javni prevoz, zaista nećete koristiti automobile, da vam se neće isplatiti da odlazite da palite svoj auto, da će vam biti jeftinije, lakše, brže, efikasnije. E, to je moj zadatak i moj cilj. Ako u tome budem uspeo, verujte, ništa drugo u Beogradu ne uradio. Da tih 250 miliona eura uštedim Beograđanima, da može da se koristi u sve druge svrhe. I da podignem javni prevoz na nivo da Beograđani njime budu zadovoljni i da im se ne isplati da idu svojim kolima zbog sad cene benzina, zbog troškova parkiranja, zbog nemogućnosti parkiranja, to je neka posebna tema, ja mislim da sam ja uradio veliku stvar. Da li ću u tome uspati, vidjet ćemo, ali sam odlučio da na početku uđem direktno u te suštinske strateške probleme Beograda, onda ćemo lako pričati o lepim stvarima. Puno sreće u daljem radu i naravno hvala puno što ste bili gosti Jutarnjeg programa. Poštovani gledaoci, slušali smo gradonačelnika Beograda Aleksandra Šapića, a sada ćemo da čujemo najvažnije vesti.